Svetski dan borbe protiv dijabetesa trebalo da budu još jedna opomena za sve nas. Marijana Janković, Televizija Pink. Za dijabetes se kaže i da je samo jedna nova okolnost, životna prepreka koju treba savladati zdravom ishranom, fizičkom aktivnošću, svakodnevnim merenjem šećera, redovnim lekarskim kontrolama. A fizička aktivnost je važna kao preventivni oblik zaštite od pojave dijabetesa, ali i osobe koje već boluju od te bolesti imaju višestruke koristi od aktivnosti. Naši gosti večeras: Viktor Stojanović, fudbaler Crvene zvezde, generacija 2008, ako se ne varam, jel da? I njegov otac Darko, ali tu su i drugovi iz kluba. Relja Bogdanović, Andrej Ivanović, Dušan Petković i Stefan Puzović. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Jel, inače, gledate posle utakmicu? Da, naravno. Obavezno, jel da? Hoćete biti na Marakani ili? Da. No. Aha, zato što samo vi možete da uđete, mi ovo odrasli ne možemo, jel da? Pa da. Dobro, ajde da krenemo od toga, pričamo o dijabetesu. Kad je Viktoru dijagnostikovan dijabetes? Dobroveče svima. 2015. godine je dijagnostikovan, znači imao je nepunih 7 godina. Slučajno smo otkrili. Tog dana smo slavili novu godinu, sutradan otišli na put. I dečaci, s obzirom da imam 3 dečaka, dosta su jeli slatko, pili sok, tokom noći ustajali nekoliko puta do toaleta, sve. I supruga i ja smo odlučili da ujutru, pošto imamo aparat, da proverim. Mlađim dečacima je bilo sve okej, a Viktoru je tada šećer bio 8,3. Dobro, i pre toga je on trenirao fudbal, je li tako? Pre toga je trenirao tekvondo, od četiri godine se bavio tekvondom, posle smo pridodali i fudbal. Velika želja prema fudbalu i ljubav preovladala je. Je se nešto promenilo uopšte u njegovom životu, svakodnevnim obavezama? Pa, znate kako, znači mi kao roditelji imamo dosta više obaveza. I to je veliki, da kažemo, negde stres bio za nas, samo saznanje da ima dijabetes, jako teško smo podneli i supruga i ja. Posebno ja, imao sam malo averziju prema tome, insulin, da li da, da li ne. Mi smo probali i godinu dana smo uspeli da to bude bez insulina. Znači, probali smo sve što smo čuli, čak i doktorka Todorović nije želela da nam ubije neku našu želju i volju. Ona nas je puštala da sve, gde god, šta saznamo, da mi probamo. Međutim, morala na kraju. Ali na kraju je moralo i jednostavno to smo prelomili, to smo prihvatili. Ako naše dete želi da nastavi dalje sa sportom, sa svim obavezama koje i ova druga dečica imaju, to je žrtva da on prima insulin, da redovno merimo šećer, da držimo to u dobrim granicama. Mi smo to prihvatili kao što se svako jutro umivamo, peremo zube, rešili smo taj problem i nastavili smo dalje. Dobro, Viktore, tebi pravi to neki problem u smislu treninga, fudbala? Pa ne pravi mi problem, jedino smeta mi nekad kada mi padne šećer, pa ja ne volim baš da odsustvujem sa treninga, pa moram da izađem da bi mi se podigao šećer. Izađem na nekih 10 minuta pa se opet vratim na trening. Dobro, inače nisi imao nikad nekih većih problema. Uglavnom, trening pomaže da se osjećaš bolje, jel da? Da. Dobro, jel vi znate uopšte šta je dijabetes? Jel vam neko to objasnio? Da je dijabetes šećerna bolest. Dobro, jel su vam pričali u suštini šta se dešava kad neko ima dijabetes? Da li je opasno, da li nije? Kako se živi sa tim? Nikad niste pitali ni Viktora? Pa to je jedna teška bolest. Pa dobro, nije baš teška. Pa nije, ali sve zavisi, može da se živi s njom. Ali može da se živi sa njom. Dobro. Je li bilo nekih problema u smislu u školi? Prihvatanja, pitanja? Pa uglavnom, kada je veliki odmor i svi moji drugari jedu čipseve i to, ja sam godinu dana jeo samo jabuku sa cimetom i šargarepom. Pa dobro, što će ti čipse uopšte? Ne volim ja to. I pitaju me svaki put šta je ovo, šta je ovo. Pa kako se ti ne bojiš da se ubodeš sam? Jednostavno navikao sam se i onda svaki dan mene nešto novo pitaju. Da, a oni ti ništa ne pitaju? I redovno. Moj doktor sa priprema, Relja Bogdanović. Dobro, šta doktor Relja pita obično? Pa ne pita, on mislim pita, ali najviše voli kada
Ja i on i ja smo se na pripremama najviše družili u sobi. Tu je bio i Andrej Ivanović. I onda su vidjeli špriceve, jel da? Kako to izgleda? Vidjeli su i jednu noć. Što Relja odmahuje glavom? Ne voliš to? Nije ti? Imam kao neki mini strah od igle i uopšte krvi, tako da... Gde to? Pa dobro, kako kad si doktor? Pa da, ja sam imao taj jedan strah kad je Viktor prvu noć legao i obično imamo doktora na svakim pripremama i tako nekim većim događajima futbolskim da on ide s nama i on ga je svaki put budio, ja sam se budio i Viktor je merio šećer. Naprimjer, ako je njemu visok šećer, ja se odlučim, to je kraj. Aha, dobro, uplaši se. To je normalno. Zato jeste doktor. Zato jeste. A vi ostali? Što ništa? Dobro, ajde pričamo o futbolu malo. Kako je tamo u Zvezdi to? Odlično. Odlično? Odlično. Da. Dokle ste stigli? Pa... Ste pobedili nekog? Naravno. Da, sad smo imali skoro derbi i 4-0 smo savladili Partizan. I? Pa nešto, bili smo bolji. Da. Dobro, pratite Ligu šampiona? Naravno. Pratimo. I? Koja je sljedeća utakmica? Protiv Bajerna. U Beogradu. I? Pa očekujemo pobedu. Očekujemo pobedu. Dobro, šalim se ja malo sa njima. U svakom slučaju, svi doktori i kada im se pomene dijabetes, kažu da, fizička aktivnost, posebno trčanje, što jeste sastavni deo fudbala. Tako je. Šta je ono što je važno za dijabetes? Da sve ono što pojedete, sve to potrošite. Znači svu tu energiju. Jer svi ti ugljeni hidrati se pretvaraju u šećere i podižu jednostavno šećer u krvi. Tako da je bitna ta neka umerena fizička aktivnost, jer neka fizička aktivnost zna zbog adrenalina i napora i da podigne šećer. Ali kasnije, posle pola sata ili 40 minuta, šećer krene da pada. Tako da mi smo dosta zadovoljni onim što Crvena zvezda pruža Viktoru i ovim dečacima. Jako su nas lepo dočekali. Viktor je, da kažemo, jedini dečak sa dijabetesom koji je u fudbalskom klubu Crvena zvezda. Tako da su oni njemu i tu lekarsku pomoć i sami treneri ga uvek pitaju da li nešto treba, da li treba da izmeri šećer, koliki je šećer. Što nama roditeljima daje jednu dodatnu sigurnost da je on u dobroj sredini, u dobrim rukama. I prosto Crvena zvezda ne bi bila samo veliki klub po rezultatima koje pravi, već i po toj humanosti, po velikom srcu, onome što čini za decu. Da svega toga nema, Viktor ne bi mogao da se bavi time i da mi kao roditelji nismo prisutni na svakom treningu, da propratimo sve to i da lekarske ekipe nisu tu, da jednostavno kada njemu padne šećer, mada on dosta toga sam zna da odradi, što i njima negde olakšava sam taj proces. Dosta su se svi navikli i do sada nije bilo nikakvih problema. Zvezda je Viktora pozvala i na pripreme, tako da prvi put je išao bez roditelja, znači samo sa klubom. Znaš da ima i olimpijskih osvajača zlata koji su imali dijabetes, tako da... Ima i sada fudbaler, igra za Real Madrid, Nacho Fernandez, i on, otkrio sam pre godinu dana da i on ima isto dijabetes tip 1. Da, i eto, ništa problem ne predstavlja. Koja je sljedeća utakmica? Kako mislite, u Ligi šampiona ili za nas? Ne, za vas. Vi ste već stigli do Lige šampiona, polako. Ne znate još. Čekamo. Dobro, ko je najbolji fudbaler? Zvezda. Ko je najbolji fudbaler od vas? Viktor. Mnogo ste ozbiljni, neozbiljni ste van studiju. Studiju je malo drugačije, jel da? Da. Aha, rekla sam vam ja. Hvala vam što ste bili. Hvala i vama na pozivu. Naši gosti. Vas očekujem sljedeći put da pričamo o sportu, važi? Mogu ja da pozdravim nekog? Možeš, slobodno. Žela bi da pozdravim svoje odeljenje, svoje nastavnike, svoju razrednu i mog učitelja Predraga Ređenovića. Naravno, zahvaljujemo se i trenerima, krenuši od Uroša Uroševića, Milana Savkovića, Đorđa Kuzeljevića. Svi su oni dali svoj doprinos i ispratili Viktora i prate ga i dalje. Tako da smo jako zahvalni
fudbalskom klubu Crvena zvezda. Da, to nisam pitala koji je najbolji fudbalski klub. Crvena zvezda. Hvala. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala.